predstava počinje malo atipično. Počinje monologom Ivanove iz trećeg čina, zato što mi je bilo veoma stalo da kažem sledeću stvar, da sve što se dešava Ivanovu tokom drame i to što se on na kraju ubije, da nije direktna posledica samih događaja koji će se zbiti pred publikom, već da je njegov umor od života počeo mnogo, mnogo ranije i mi ga shvatamo u jednom danu kad taj njegov svakodnevni život, jel da, počinje da se odvija. Jedan depresivan, duboko depresivan čovek ne bi se onako trgao kad Borkin mu prisloni pušku u čelo. Samim tim nama Čehov daje jedan početni impuls da to nije neki čovek koji se to tako predao, da on nije u nikakvom katatonom stanju, već da mera depresije, odnosno očaja svakog pojedinca ima svoju posebnu boju. A njegova boja je boja njegove ličnosti, kakav je on bio i kakav u tom trenutku jeste.